Каждый заказчик стоит. Обе компании сделаны по сотрудничеству. Например, Саня по противовим ценам с родом по мотивам. Иако мои снове лише на обичные снове, они то не ищу. Я при те снове стражу все могуće и немогуće сретене. Тачнее, стражу могуće. Стражу. Понекад мне оговоре дају родители, а понекад и пронадим у книгах. Najdraži su mi oni odgovori koje pronađem u šumi. Najdraži su mi zato što u njima proživljavam svakakve dobre ideje. Kontinuo je moment da sam pročitao i svoju mašu. Čudesna i magična bića, kao i mnogi predmeti mi pomažu u otkrivanju novih stvari. Razmišljam, kada skočim, zašto moram uvek da padnem? Tata kaže da je komentacija u knjige, a knjige, u njima svašta knjige. Jučer, rođen san i san, radio to i to, zaključio da je neka sila i tako dalje. Kod za dečija glava sve to da razumije. Zato uveče, kad sam silnih informacija uzuri moja glava, ja legnem u kreve, počnem da sanjam jednom u svetu snova. Samo mi je jedna žabica na šali način objasnila kako i zašto skačemo, kao i zašto padamo. Postali smo prijatelji. To osjećanje kada imaš prijatelja, to osjećanje je nešto najlepše što se nikad osjeća. Kada sam se probudio,